Ovdje imamo prokuvanu vodu za malu vacu. Ovdje nam je mleko u prahu. Sad ćemo to da napravimo na 100 ml 5 kašikice. 2, 3, 4. Ne mora da bude to baš puna kašikica, ni... To lepo zatvorimo. Tako, znači obavezno da bude prokuvana voda. Sada ćemo to malo da načekamo. Sada 105, 110 ml mleka i ovo imam za nekoliko obroka. Pošto ona ne može da popije ovo odjedanput sve, a nezgodno je napraviti za 5 ml, koliko ona popije. Znači, nemoguće je napraviti mleko za 5 ml. Tako da mi ovo napravimo, onda lepo ostavimo u frižider, imamo drugu flašicu i onda tu sipamo koliko nam je potrebno. Naravno, uvek mora da bude odgovarajuća temperatura, ne sme da bude ni hladno, ni mnogo vrelo. Sad ćemo mi to da sipamo ovde. Ona je jutros popila 6 ml, malo pre 3. Znači... Evo ja sad sipam ovako 10 ml. Super. Ovo kad se malo prohladi stavimo u frižider i imamo. Znači to ništa ne škodi što stoji, uvek svaki dan naravno pravimo sveže mleko. Kao što sam rekla, znači nemoguće je napraviti samo za jedan obrok ili ipak je to malo količina. Samo da ja operem sada ruke malo i to je to. Ajde, Miko. Koliko mali ima dana sad? 5. Ajde, Miko. Ajmo, Bubu. Ajde, opa. Ajde. Probat ću ja malo da je dam i to je to. Ako hoće, ako neće, ništa na silu, znaš. Muševića malo. Ajde kod mama Alve. Kakila si malo. Pa da. Pa mi smo kakili. Možda da ima oslanac kao sisu kad... Da. Moraš malo i pritisneš ovde, znaš, malo da bi to... Ovako. Ovo je naša bebica, močvarnog risa, stara je 5 dana. Hranimo je na flašicu. Ona može da popije uz jedan obrok 5-6 ml, nekad to bude i manje, u zavisnosti koliko je gladna. Masiramo joj stomak da bi vršila nuždu.
A sad ćemo i da je nahranimo. Malo pre smo napravili mleko. Vidite kako ona voli da se mazi. Ovako je malo masiramo stobak. Evo, sad ćemo da ručkamo. Naša bebica je, znači, prvi dan kad smo je odvojili od mame, hranili smo je na pipetu jer je bilo nemoguće na flašicu. Onda je ona tada po 1 mililitar samo uspela da poručka. Po obroku. Da, po obroku, da. Onda smo na svaka 2 sata, da. Onda smo počeli sa flašicom i čim je prihvatila, to je bilo bolje i nama, a i za nju. Jer zamenjuje maminu siku. Ajde, lepo obrišemo ovako, kao mama njena što bi je lizala. Ona se malo buni. Sad ćemo... Da mi daj malo veće makice. Ovako. Sad uzmemo i masiramo, da, blagi pokreti sa vatom i blagi pokreti. Znači analna regija se masira. Da, malo stomak, malo... Jer tako i mama njih liže i... Stimuliše defekaciju. I stimuliše, da. Dobro, Maki, dobro. Dobro, Maki, dobro, neće. Evo vidite kako se ona polako, to njoj prija, znači sve polako, polako. Pantenol mažemo, jer malo se guza iritira. I onda mi to nalažemo čisto da... Znači, pantenon krema Pantenon, kao zaštita. da, kao zaštita, da, od dojeda, da. Tako. Sad ćemo mi tako malo, super. Zaspo.